Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu Pretty Brain podcasta. Nadam se da ste dobro. Ja sam odlično i jedva čekam da mi gošća dođe i da krenemo da pričamo, zato što znam da je ona je prosto svetska zvezda sada i nigde nije pričala o tome kako je uspela, kako je došla do toga, a znam da nas sve jako to zanima. Dok mi nju sačekamo, vidite, subscribeujte se, zato što mi to znači da rastemo i da ovaj podcast raste i da dovodimo još puno zanimljivih i dobrih ljudi, da vi to čujete. I da, čekamo Niki. Naša gošća je Nikolina Vrekić, poznatija kao Niki. Dobar dan! Dobar dan! Kako si? Izvoli prođi na ovo mesto. Hvala. Da, iskreno malo umorno od turneje, ali se navikavam na ovaj život. Ja moram samo da ti kažem jednu prvu stvar, a to je da mi je toliko drago što si visoka i što je konačno imam gošću koja je iste visine kao ja. Isto meni drago što vidim visoku devojku, pošto ih ne vidim često. A znaš što mi devojke pišu? Uglavnom mi iskaču i kažu, ja imam kompleks što sam visoka. Šta ti možda kažeš na to? I ja imam da kažem na to da to toliko nas visoke devojke čini drugačije, da je mi to toliko lepo i pogotovo... Ja kad sam bila mlađa, ja sam isto imala kompleks. I ja isto, moram da kažem. Zašto sam visoka, nikad neće naći dečka. I uvek sam nekako štrčala. Da. Znaš, da stojim u krugu da, sa ljudima i ja najviša. Pogotovo kad sam došla u London, muškarci svi niži od mene. Ovako stale. Pa generalno muškarci nešto niži od mene. Ne, ali, u Srbiji ih ima visokih. Iskreno da. Ja sam mislila bila najviše u Srbiji visokih momaka. Da, to ti kaže. Tako da mislim da nas to čini dosta drugačiji. I da je to zapravo adut, a ne nešto što treba stidimo. Tako je, apsolutno, apsolutno. Ja sam ovaj nama spremila ručak. Jako mi se sviđa. Ja mislim kad tebe devojke vide, prva i osnovna stvar je da pitaju za tvoju liniju, jer generalno u modelingu i manekenstvu je najbitnije telo. Mislim, da. To ti je posao. I onda sam ja, lepo, da mi popričamo prvo o tome i da nam otkriješ kako da imamo telo kao ti. To mi je najčešće pitanje, ali iskreno... Kod mene je prednost zato što imam stvarno brz metabolizam i ja jedem sve, ali jedem u nekim količinama. Meni je najbitnije da ja u toku dana imam ručak, ono, da mi srednja količina što se tiče ručka i da mogu lepo da se najedem, da nastavim celokupan svoj dan kako mogu. Kako izgleda tvoj ručak? Pa najviše jedem piletinu i pirinač. To mi je nekako najzdravije kad sam u inostranstvu, to najviše pravim. Tako da, jer mi je to nekako najbrže, ja kad sam u inostranstvu, ja ono, ne mogu da kažem sebi, ja imam sad u dva ručak jer možda dva da mi iskrsne neki casting. Tako da mi je to nekako najbrže i najefikasnije i to je najzdravije. I brokoli nekad ubacim, ali jedem sve, ali umereno. Znači, doručak ne jedeš? Pa ne mogu. Nekako pomislim na doručak, mogu nekad da pojedem neku žitaricu ili tako nešto, ali sad kao da imam doručak da ispečem sebi jaja, ja, to je meni nezamislivo, ja to stvarno ne mogu. Kao kad vidim mog brata koji pojede 6 jaja za doručak, ja sam u fazonu šta god. Jesi uvek bila takva ili te to modeling malo... Pa, nikad ja nisam voljela toliko doručak, ali kad sam počela se bavim manekenstvom, ne mogu. Jer kao ujutru uvek imam neke obaveze i ja bukvalno ono, od ranog jutra sam na nogama i ono kad ustanem, nemam ni apetit da jedem i onda samo tako brzo uzmem nešto na brzinu da pojedem, čisto se ne onesvestim i onda krenem dalje i onda i zaboravim na doručak. Znači, doručak ništa. Ništa. Devojke, jedete vazduh. Drugo ideš da piće. Onda ručak, piletina, pirinač, brokoli ili šta god. To mi je najčešće, da. Volim nešto zdravo za ručak da jedem. Da. Bude generalno zdravo, a kad je večera, to malo. Iskreno, svima je to malo. Da. Ovo kad padne mrak, samo ću da sedim, gledam seriju. Bukvalno, i jedem. Sve me razumeš. A šta imaš za večeru? Pa, kad hoće zdravo da večeram, onda uzmem neku jabukicu, bananu, ali... Kad neću, najviše volim Mac. To je moja slaba tačka. Mac je moja najslabija tačka. To je njen guilty pleasure. Da. A, dobro. Ok, a što se tiče, mislim, jesi nekad bila u fazama prejedanja? Ti kao ne voliš da je... Mislim, kao, kako je moguće da ti se ne jede burger, pizza, palačinke? Ja, ne znam. Imala sam neke faze prejedanja, ali ja kad se prejedem, meni jako... bukne lice. I onda nekako ne mogu to da praktikujem jer ja u svom poslu moram svaki dan da budem clean i da imam čisto lice i nekako me
posao i život naučio da ja prosto ne mogu tako da se hranim i da ja nemam tu prednost kada su te stvari u pitanju. Ali... A jel ti to ne... Pošto ja sad kad zamišljam da sam ja u tvojim cipelama i da meni neko kaže da... Mislim, ne da mi neko kaže, nego da ja znam da ne smem. Meni bi to bilo ko zabranjena jabuka. Ono, znaš, znam. Da samo... I ja krijem, nekad krijem, kad baš mi onako bude prebukiran dan i prenaporan i kad samo ono želim da dođem kući, da upavim sebi neku seriju i samo da iskuliram bar tih sat vremena, onda nešto malo uzmem, ali to opet moram da pazim jer ja sutra imam mnogo bitniji dan od toga uveče. I onda kao moram baš da pazim jer i sve zavisi, moj posao, meni zavisi od mog lica, tela i tako dalje. Tako da moram dosta da vodim računa. A pre nego što si krenula se baviš ovim poslom, jer je li isto tako izgledala tvoja... Ne. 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 Šta? Pa... Prije nego što ću gledala, nisam toliko vodila računa. Nije mi bilo bitno da li će mi skočiti jedna bubuljica ili dve i nekako samo... A kile? Jesi uvek bila mršavica? Ja sam uvek bila mršavica. To je meni genetski. Mm-hmm. Ja sam uvek bila mršavica. Nikad nisam imala problema sa tim. Ali sad baš sam došla u neke godine gde moram da vodim računa o svemu tome. I nekako osjećam da moje telo meni govori da ja treba da pazim sad. Mm-hmm. Jer nekako sad mi se i vidi malo na licu, pa mi se vidi malo i u struku, pa i... kukovima. Mm-hmm. Mislim, njima nije bitno sve dok ja imam idealne mere za poslove. Šta ću ja jesti, koliko ću jesti, ali to sve zavisi opet kako to utiče na moje lice. Tako da... Mm-hmm. A moram samo da te pitam jednu stvar, s obzirom da sam ja juče trebala da se nađem s njom. Ja nju zovem i rekla si mi da ideš kod doktora da dobiješ potvrdu da nisi anoreksična. Da. Je li to? Za šta je to bilo? E pa ovako, mi manekinke moramo na pola godine da imamo potvrdu i sertifikat da mi možemo da se bavimo ovim poslom i da nama ne škodi našem zdravlju ovaj posao jer to nije legalno. Ti možeš da budeš zdrava manekinka i bukvalno na tom doktorskom pregledu ti moraš da imaš dovoljno kila koliko je tvoja težina dozvoljava. Mislim, sve da si zdrava, oni tebi sad ti ideš na pregled pa te oni pregledaju cijelu pa oni vide šta tebi fali, šta ti ne fali, ali generalno moraš da budeš zdrava za ovo sve. Mm-hmm. Jer to je... A ko ti to traži? Agencija tvoja ili... Pa da, oni su dosta striktni po tome jer prosto oni ne žele da rade sa bolesnim modelima koji se izgladnjuju i tako dalje. Mislim, to niko ne žele, to zapravo utiče samo na nas i na naš dalji život. Mislim, sve ima kraj pa i ovaj posao. Mi kao treba da razmišljamo šta će biti posle ovog posla. Da li ćemo mi biti zdravi ili nećemo. Mislim, ja se nikad u životu ne bi bavila ovim poslom da mi zavisi zdravlje od ovoga. Mm-hmm. Jer kao, neke devojke se stvarno jako izgladnjuju. I onda sam ja jel postoji kao dosta anoreksičnih devojaka u tom poslu? Pa evo, na primjer, daću ti jedan primjer. Ja sam bila na jednom poslu, imali smo slikanje i devojka pored mene je utopila vatu i progutala dok sam ja jela picu. Šta je utopila? Vatu. U šta? Pa u vodu. I progutala i to je njoj kao bilo da je zasiti i ona to... Da. Šta? Ne! Da. Ja sam u šoku. Svi su u šoku kad to kažem, ali to je stvarno bilo tako. I ja sam isto bila u šoku. Ja sam samo njoj rekla, molim te, ako ovo nije tebi suđen posao ili ako ovo nije nešto što možeš da radiš, a da... Budeš zdrava. Da, nemoj. Jer kao trebaš sutra da imaš decu. Trebaš da imaš redovan ciklus, nemoj to da radiš. Mislim, ja to iskreno nikad ne bi radila, ali tolika je neka želja za ovim poslom. Devojkama, devojke pristaju na sve. Meni devojke napišu poruku da one rade istezanje za visinu. Da. Ja sam kao pozvonom. Šta god? Ako ti nije dato... Da, nemoj. Nemoj da siliš. Ne bi ni ja silila. Kao, nađi nešto drugo. Ja sam sigurna da je svako od nas... ima neki svoj skriveni talent koji treba da otkrije. Mm-hmm. I kao sigurno je svako za nešto stvoren. I kao nemoj, ako ti nije suđeno, nemoj. Dobro. Nastavljamo mi u dnevnom boravku, hoću sve da čujem. Ali za početak, pošto, jel te, ovo je na kafi sa tobom, da li želiš da popiš kafu? Jel piješ kafu? Ne pijem. Ne piješ kafu? Ne pijem. Još jedan gost koji mi ne... Ovaj serijal više nema smisla. Ovaj serijal više nema smisla. Možeš da promeniš ime. Nazim. Na čaju šta? Ne razumem. Moram da smislim nešto. Na voditi s Alex, da. Dobro, onda ću ja sebi da napravim kafu i idemo u dnevni, vidi ga. Dogovoreno. Idemo u dnevni, moramo da pričamo još. Krećemo od početka. Hoću da nam ispričaš kako si ti uopšte ušla u modeling, kako se to desilo, da li ti je to bio san od početka,
Da li sve mi ispriče, da ja sad ne lupam pitanje? Evo ovako, ja generalno od kad sam bila mala sam imala želju da budem manekinka. To sam bukvalno osjetila prvi put negdje u svojoj 6. godini kad sam stala na mamine štiklice, pa pozirala. I onda su tu nekako i moji roditelji prepoznali taj neki talent u meni, kao rekli, pa kao što da ne, ali kao mnogo si mala. I tipa imala sam 15 godina i zapratila sam tu agenciju JS Management u kojoj sam sad, to je moja matična agencija, na Instagramu, pošto sam, jako mi se svidio njihov rad i jako sam želela da vidim šta se tu dalje dešava, zanimalo me, već sam došla u neke godinice gdje mogu da razmišljam o tome. I oni su me tad kontaktirali preko Instagrama, ja sam otišla na razgovor i odatle je sve počelo. Znači oni su tebe zapravo skautovali preko Instagrama? Da. Dobro. I sad, ti si došla u tu agenciju i oni su tebe vidjeli. I šta su oni rekli? Došla sam u agenciju, pošto sam tad bila maloletna, morala sam u prisustvu svojih roditelja. I tu su bili glavna direktorka agencije i njena desna ruka. I seli smo, oni su bukvalno, kad su mene vidjeli, oni su rekli kao, to je to. Ja sam kao bilo upozorno šta. I oni su kao rekli, ti si rođena za ovo. I kao, samo si jako mlada i moramo da radimo na tebi. I kao, potpisat ćemo sad ugovor i ti krećeš sa nama. I onda sam tako i krenula. Prvo sam morala da ja dosta iskustva prikupim u Srbiji da bi naučila i da poziram i da šetam i sve to mora se nekako prikupi u Srbiji jer ne možeš ti da odeš tek tako u bijeli svijet da ništa ne znaš. Da ništa ne znaš. Ja sam dosta radila u Srbiji. A jel ta agencija, izvini sad što te prekidam, ali da prvo objasnimo ljudima i šta je matična agencija, da to objasniš i da možda kao šta još oni, što znači biti u agenciji? Da li oni tebi samo nalaze poslove ili oni rade sa tobom ili te spremaju i tako? Ja smatram da svaka devojka koja se bavi manekenstvom treba da ima svoju matičnu agenciju i ljude koji brinu o njoj. Jer je to dosta bezbednije i ti kad odeš u agenciju ti tačno znaš u čim si ti rukama i prosto si bezbedna. Ti ljudi su radili sa mnom. Ja sam odrastala uz njih. Radila sam sa njima 3 godine pre njegovu. Što znači radila sam s njima? Kako sa hodom, sa slikanjima, kastinzima, razgovorima, tako sam i radila psihički i mentalno pripreme za sve to. Jer to nije tek tako lak put i ne može tek tako da se pusti neko, jer devojke da su se puštale tek tako lako, svaka bi pukla i vratila se. Prosto su me pripremali na svaki korak i da očekujem sve najgore, da očekujem da ću otići možda prvi put i da ništa neće biti od toga. I možda će mi se tek u trećoj sezoni sva vrata ovog sveta otvoriti. A možda bi se neće otvoriti. To niko nije znao. Mi smo išli na rizik. Mi smo išli na ozbiljan rizik. Ali smo znali da je to to i da mi to želimo. I kao sad idemo na sve ili ništa. Nemamo šta da izgubimo u svakom slučaju. Mm-hmm. A šta znači matična agencija? Samo... Matična agencija je početak tvoje inostrane karijere. Znači preko tih ljudi upoznaješ dalje ljude koji treba da rade na tvojoj karijeri. Znači oni imaju kontakte sa tako bijelim svijetom. Tako je. Oni imaju kontakte sa svim bitnim ljudima u tvojoj karijeri. Mm-hmm. I sada ti imaš castinge za te agencije u inostranstvu i ti odeš na te castinge u Srbiji. Ti ljudi nekad dođu u Srbiju, ti odeš na taj casting i tad te oni vide i tad te sustavno u ustatu su generalno preporuke. I ako se ti njima svidiš, oni tebe kontaktiraju, potpisuješ ugovor worldwide, potpisuješ možda za prvo jedan grad, pa ako im se svidiš, onda te uzmu worldwide. A čekaj, sad, ja dođem i potpišem ugovor sa agencijom ovdje u Srbiji, matičnom agencijom, i onda oni meni preporučili mi srede da ja odem na casting za neke druge agencije worldwide, kao na primjer Next, jer si ti si u Next. Oni mogu samo to srede da ti odeš i da budeš viđena tamo. Ostalo je sve na tebi. Kako ćeš ti pokazati? Da li ćeš ti znati da se dobro pokaže ili da li nećeš znati? To je sve do tebe. Ali imaš više šanse da te Next primi ako se direktno apliciraš kod njih? Ne ili... možeš da se direktno apliciraš. Zato ti kažem da mora svaka devojka da ima matičnu agenciju. Jer ti možeš da pošalješ njima mail, ali kad će stići njima taj mail, to treba da čekaš. Mm-hmm. Zato treba da dođeš s nekim ljudima u svojoj državi s kojima možeš dalje da guraš. Mm-hmm. Jasno. I da za to služi generalno matična agencija. Dobro. Kako se dalje razvija i odvija tvoja karijera? 15 godina si potpisala ugovor sa JS Managementom. I zanima me da li oni su tebi nalazili poslove u Srbiji ili si ti sama? Ne, sve preko njih. Sve preko njih. Znači imaš...
agenciju, imaš lookbook agencije gde su devojke. I sada tom klijentu koji želi tebe za posao, znači on gleda devojke koje mu se svide, on ih uzme za taj posao. I ja sam generalno jako dosta radila u Srbiji i tako sam sticala iskustvo. Moje prvo putovanje nije bilo Milano, nije bilo Pariz. Moje prvo putovanje je bilo Grčka. Jel? Da. Jer sam ja u Grčkoj morala da steknem to iskustvo, da s jezikom napredujem i tako dalje i da vidim kako je to raditi internacionalno. Tu sam skupila iskustvo, bila sam mjesec dana kad sam se vratila, završila sam srednju školu i tada je sve krenulo. Šta je krenulo? Kada sam se vratila iz Grčke, imala sam casting za Next. Tada je došao Next u Novi Sad, jedan agent koji je mene odmah skautovao, svidjela sam mu se i preporučio me dalje. Ja sam imala s njima video call i na tom video callu su me svi vidjeli i tako sam potpisala Next Worldwide. Dobro. Sada kreće moja internacionalna karijera. Bio je septembar, to jest bio je kraj avgusta. I tipa je tad počinjao Fashion Week 10. i 11. septembra, a oni su mene hteli na kraj avgusta da pošalju u Pariz da skupim slike za book, da bi imali sa čime da raspolažu i da bi imali da me pokažu ne samo kao moj video i moje polaroide, nego da imaju slike da vide kako ja poziram i tako dalje. Da samo kažemo, polaroidi su obične slike bez tako šminke je. Da se vidi. Tako a portfolio je primer tvog rada, je li tako? Da, tako je. Pa dobro ti znaš. Ideš ti. Mogu ti da ulazim u svoj svijet. To je sljedeće. Tako da, ja sam se pakovala za Pariz, ono, bukvalno jezo moje kući, kao kako će me poslati svi, kako će to uticati na mene. Završila sam tek školu, mama me pakuje, bukvalno plače, kao kako ćemo, šta ćemo, ali kao ideš, rekla mi je ti ideš, nemaš šta da izgubiš, neko te čeka kući i nisi sama. I to mi je dosta značilo u početku jer mi je dala ohrabrenje da ja to mogu i nekako verovali su u mene, što mi je bilo mnogo važno u tom trenutku. Pakujem se za Pariz, imam sutradan let, nešto rano, trebali smo rano da krenemo na aerodrom i bilo je nešto uveče kasno. Zove me moj matični agent i kaže mi: Nikolina, ne putuješ za Pariz, ideš sutra ujutru rano za Milano. Želi Prada ekskluzivno da te vidi. I? Ja sam u tom trenutku bila bukvalno u šoku jer kao nisam mogla da verujem šta mi se dešava. Kao Prada mene želi ekskluzivno da vidi. I to su mi kao oni platili kartu da dođem do Milana da me vide. I kao platili bi mi kartu i do Pariza. Onda koji bad bitch moment. Koji bad bitch moment. Ja kao, ma to je to, sveti moj. Bukvalno smo izbustovali na Max tad. Ja molim te, šta se dešava u tebi? Ne možeš da zamisliš, ja tebi ne mogu da objasnim te emocije. Znači, mene kad ljudi pitaju šta je bilo to u tebi tog trenutka, ja to ne mogu da objasnim ljudima. Sva neka jeza, ono, na korak si do svega, a kao mnogo ti treba, taj stepenik je mnogo veliki. Mm-hmm. I kao treba toliko da zakoračiš dobro, da ja sam bukvalno bila u fazonu, ok, šta god, ja samo pakujem i idem prvo u Milano. Ja sam sutradan... Jesi imala sumnje? Da li će te primiti, da li te neće? Ja sam jako verovala u sebe. Ja sam toliko verovala, ja tebi ne mogu Alice da objasnim. Ja sam znala da će do svega ovoga doći. Nisam znala da će ovako brzo doći, jer sam ja sa ovaj usak napravila za 6 mjeseci. Ali sam znala da će do ovoga doći, jer stvarno sam verovala u sve i stvarno ne mogu ti objasniti. Bukvalno kada sam otišla, to jutro sam letela, ja sam u avionu već razmišljala kako oni mene uzimaju i ja sam prošla. Ali nekako opet ti radi ta pozitivna trema koju ti imaš u sebi. Otišla sam na casting, prvo sam došla do hotela, ostavila kofer. Pošto sam taj isti dan putovala za Pariz, posle castinga ja letim za Pariz, ne shvataš. A ono, prvi put mi da sam sama tako na aerodromu, prvi put mi se sve to dešava, ja ono u fazonu nadam se da će se za sve snaći. Zamisli da si zakasnila neki let, pa ja bi se tačno ubila, meni bi se to desilo. Pa ne pitaj me ništa, bukvalno. Što je najgore, ja sam imala presjedanje i meni je pobjegao avion, sad sam se setila toga. Čekaj, za kad? To kad si išla u Milano? Da, sad sam se setila toga. Ne ti veruješ u kom sam jaha? Ja sam imala presjedanje do Milana jer je bio... trebao mi je odmah let i nisu mogli da mi nađu direktan let. I ja sam imala presjedanje, ne znam preko kog grada sam imala presjedanje, preko Rima za Milano i meni je Air Srbija po običaju kasnila i ja sam zakasnila na svoj avion
za Milano. I? Došla sam tamo, a ja prvi put se susrećem s tom situacijom, prvi put sama imam presjedanje i uopšte mi nije sve jedno. Jo Bože, ja sam tek sad toga setila, znači ti nemaš zamisliš. Ja sam bukvalno u tom fazonu bila, u fazonu sam bila, znači ja šta god, ja sam njima rekla šta god, ali karta mora da se stvori večeras. Znači nije do mene, nije moja greška, kasnio je avion i meni žena otkucava kartu i kaže imaš let za 10 minuta, kaže ovaj gate pored. I ja bukvalno idem do gate-a pored i ja sam ušla u avion i tako sam stigla. Da. Dobro. Ja sam se sada toga setila. Toliki mi je haos bio, eto. Mogu misliti, toliko, ono, toliko nisam razmišljala. To ti se dešava u glavi, ono, beži ti avion, ne, ti ono, cela ta zbrka. Ne shvataš, znači da mi ti ovo nisi rekla, ja se nikad ne bi setila. Evo, verujem mi, koliko mi je bio samo... Ti si to potisnula. Koliko mi je samo bio fokus da ja pokidam taj casting i ono, da. Kao, ništa mi drugo nije bilo u fokusu sem toga. Sve to super prošlo, ja sam stigla na casting. Ja dolazim i sada tu sve neki ljudi, puno devojaka. Ja sam kao, šta se ovo dešava? Ne znam zašto ima ovoliko devojaka. Koliko devojaka? Pa bilo je poprilično puno. Bilo je, tad kad sam ja došla, 50-60. U tom trenutku. A koliko su uzimali? Sve ukupno za tu reviju je bilo, ja mislim, 40 lukova. A to je samo bilo, znači bukvalno imaš casting u 12, pa imaš casting u 3, pa imaš casting u 7, jer ne mogu sve devojke da dođu u jednom trenutku, jer bi to bilo opšti haos i gužva i kao raspoređuju tako devojke. Ali kao ja sam osjetila da imam neku prednost jer su oni mene pozvali da me vide. Nekako sam se osjećala opet drugačije od drugih. Da, da, da. Ja sam došla tamo i kao taj njihov agent mi se zahvalio što sam došla i kao... Da, hoću da ti pokažem kako trebaš da hodaš sad pred njima. Pred komisijom, pred taj kom ćeš izaći. Taj agent koji te iz Nexta ili... Ne, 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 ne. To je bio kao... Pradin agent. Mm-hmm. Pradina neka desna ruka, da se kaže tako. Dobro. Ništa, ja dolazim i sad on sve devojke kao prozvao nas desetak i kao idemo sa njim u tu neku prostoriju i sada mi šetamo. I sada dolazi red na mene i kao meni kaže, znači moraš da se šetaš strong kao vojnik. A ja sam bukvalno zamišljala manekensu da će ja biti riba koja će lomiti u kukovima i tako dalje. Aha. Ja, i ono, meni to već šok za organizam, a ja sam bukvalno, oni su mi rekli, potrebne su štikle. Ja sam imala neke štikle 12-ice, bukvalno. Nisu mi bila toliko udobna, jer ja u tom trenutku nisam znala mi trebaju štikle. Kao, to se desilo u jednom danu, ja sam mislila da ću ja u Parizu uzeti sebi neke štikle koje mi odgovaraju za sve castinge, da će to biti manje štikle, ali ja u tom trenutku nisam imala izbora. Bukvalno sam spakovala šta sam imala i kao da. Daj šta, da što je to parola, snađi se. Ja sam došla i ja sad šetam i provežbujem samo 4-5 puta, nisam ja bila idealna u prvom putu, kao no hips, kao samo straight i strong. Ja sam rekla ok, ja sam tu šetala i mi je rekao ok, važi, ideš sad tamo i čekaš dok te prvo zovemo. I ja zadnja bila. Od tipa, bilo je 40 devojaka, neka bude da sam ja bila 40, jer sam stvarno bila zadnja. Ja dolazim, sad me prozivaju i ono, ja ulazim, ono, najglavniji casting direktori na svetu. Ja sam kao fazonu koji drže ne samo Pradu, nego drže Miu Miu, drže Dior, drže Chanel, drže... Jer tu imaš, u tom svetu imaš 4-5 bitnih casting direktora koji ti drže sve to. Mm-hmm, mm-hmm. A za Pradu je ista vlasnica i za Miu Miu. Prada i Miu Miu, to je ista vlasnica. I sad treba da se pokažeš i kao, to je to. I tu je bio sad kreativni direktor i svi su bili tu. I ja sad dolazim, ja se šetam, ja onako mala kao izgubljena. Oni kao, ćao, kako si? Kao, hoćemo da vidimo tvoj hod. I pustili mi muziku i oni sad dok ja šetam, oni mene zamišljaju. Oni ako u jednom trenutku osete da sam ja klimava i nestabilna, ćao, gubi show. Ja u tom trenutku šetam, oni meni kažu, idi probaj nešto. Ja kao ne znam šta to znači. U tom trenutku, meni nije imao ko da kaže da to, ako probaš nešto, to je moj prvi casting u životu. Da. I kao nisam znala šta to znači, ali sam kao vidjela da im se sviđam, čim su me poslali u backstage da probam. Da. Ja dolazim, ja probam stvari, ja izlazim, šetam i oni kažu, moraš još jače strong. Ja šetam, oni kažu, better. Ja rekao, ok, i oni kažu, idi probaj drugu kombinaciju. Ja probam, oni meni kažu, hvala, idi se slikaj. To je to. Što znači da se slikam? Pa da se slikam kao u tom luku, da oni mene mogu da zamisle i da pokažu daljim ljudima koji nisu bili tad tu. Jer ako okej, ja otišla i sve to završila,
I sada ja brzo idem do hotela, uzimam kofer i brzo idem za Pariz, idem na aerodrom. A ti i dalje ne znaš u ovom momentu? Ništa. Ja sam otišla, odradila, dala sve od sebe i to je to. Ja sad čekam šta će biti. Si imala tremu? Mislim, ja ne znam, ono u tom momentu... Ja ne mogu tebi da objasnim u tom trenutku. Ja ne znam šta da ti kažem. Znači, imala sam tu... osjetila sam da dolazi mojih 5 minuta. Da. I kao, to sam čekala ceo život da bi me jedna trema slomila. Kao, nemam vremena za tremu. Znaš, ono kao nisam imala vremena za tremu. Da. Ja sam bila u fazonu kao, ma nemam šta da izgubim, idem i to je to. Nisam je osjetila u tom trenutku, ali kasnije sam se, ono, čekaš, ono. Znači, šta je to? To je iščekivanje iz minute. Znači, sat vremena je prošlo kao 24 sata, tebi ne mogu da objasnim u tom trenutku. A su ti javili kaći da kaći znači? Ništa, ma ti to ništa ne znaš. Ti ne znaš do posljednjeg dana revije da li si ti primljena. Ja mene mogu da obuku za reviju i da izađem na line-up i da mi kažu skinuta si s line-upa, ne sviđa mi se taj delić haljine. Da. Toliki je roller coaster u ovom poslu. Dobro, nisam to znala. Ja otišla na aerodrom i ja sad čekam poziv neki. Ja vidim, moj matični agent me zove posle sat vremena. Ja ono, već se tresnem, već vidim da se nešto dešava, ali kao ne znam šta je još. Kažu, Nina, ja ne mogu to da zaboravim, znači tu rečenicu, kaže, imaš opciju za Prada ekskluzivu, ali moraš da se ošišaš skroz na kratko. Kao baskat? Skroz. Dečak. Ja sam u fazonu kao, ok, kaže, moraš da mi kažeš odmah da li pristaješ na to ili ne pristaješ, jer mi moramo to njima odmah da javimo. Jer je to Prada ekskluziva. A Prada ekskluziva vam znači da to nije obična revija. Znači ti si ekskluzivno Pradina devojka i ekskluzivno te Prada otkriva. I kao, mnogo veće mogućnosti imaš za dalje revije. Naravno. Ja sam bukvalno, ona kad mi kaže, ćeš da se ošišaš na kratko, ja kao, šta mi to pitaš, naravno. Tako si rekao. Da, ali ja sam u tom trenutku doživjela šok u svom organizmu, jer ja uopšte nisam sebe zamislila kao devojku koja će biti takav model. Ja sam sebe zamislila kao seksi modela. Mm-hmm. Jer ja ne znam kako bi ja iznala tu kratku kosu. A sam kao rekla, ja pristajem na sve. Evo, na sve pristajem. Šta god mi kažete, ja pristajem samo... Znači, vidim, Prada ekskluziva, hoćeš mi obrve. Ukravo, oprve mi cijelu, znači nikakav problem. Jer to ti je taj neki trenutak koji ne možeš da propustiš u svom životu. Ni zbog čega, bukvalno ni zbog čega. Mm-hmm. Ja sam tom trenutku rekla, naravno, i ništa. I oni su rekli, dobro, to ćemo sve javiti ti tek, to je sad za sad samo opcija. Znači, oni su, ja, znači, to je opcija, to su još ne zna da li sam ja prošla, da li nisam, to oni će sad tek da većaju i da odlučuju o tome. Ja sam rekla ok i ništa i bukvalno sam otišla u Pariz, radila te šut, prođe nedelja dana, prođe 8., 9. dan, ja 9. dan već ne mogu. Ja zovem, ja onda kažem, rekao, a tipa za 3 dana je revija Pradina, ja kao moram da idem u Milano i moram nešto se desi. I ona zovem Jelenu i ona meni kaže, pošto je moja matična agent se zove Jelena, i ona meni kaže, nemamo još nikakve informacije, smiri se, nemoj da si napeta, to tako bude, kao moraš da navikneš sve ovo, jer ovo je stvarno, tako je kako je, kao moramo sad da budemo strpljivi, jer je to jedino, nada poslednja umire. Da. Ja u tom trenutku sam prekrila, slušala s njom, ja sam već tu malo počela da razmišljam, a šta ako ne? Mm-hmm. A šta opet ako uspe? Šta ako ovo samo... Slala sam tu neku pozitivnu energiju i kao nisam uopšte žela da razmišljam da ništa od toga neće biti. A si imala negativne misli? Ne možeš mi da ubediš? A jesam. Nekako, u nekom trenutku sam rekla, nisam imala tu negativnu misao da ću ja... Da ti kao znaš da to neće da se desi, nego da. Crvi su ti bili. Crvi, ali to su stvarno sitni crvi. Ja sam bukvalno bila u fazonu, ok, šta god, sad samo čekam. Ja sam tu dosta radila u Parizu, pravila slike, dosta su mi namještali za dalje Fashion Week, pošto nije to samo Prada i Milano, to ima i Paris Fashion Week i tako dalje, koji ide posle Milana. Ništa, ja sam bukvalno sutradan, me ono opet zove i kaže, ej, ćao Niki, šta radiš? I sve bukvalno ono kao klimavo. I ja kao, ništa, šta se desilo? I ona kao, pa ništa, kako ti je bilo, pošto sam ja dan pre toga bila u Disneylandu i kao rekla sam vam kao, kako ti je bilo u Disneylandu, je li bilo lepo? I rekao, Jelena, reci mi, kao, nemoj da me pitaš. Ona kaže,
ok, ne mogu više da se suzdržim, pošto ću sad odmah početi da vrištim, potvrđena si za Prada ekskluzivu. Ja sad opet ne ježam, ne mogu vam početi da plačem. Znači, ja u tom trenutku kao živim svoj san. Ja u tom trenutku kao, molim, ona vrišti, pošto dugo pre toga nije bila ekskluziva u Srbiji i kao i u našoj agenciji. I ona je bukvalno bila u fazonu koliko sam srećna. Ja kao u fazonu, ja ničeg nisam svesna. Ja ničeg nisam bila apsolutno svesna. Znači to, ona je meni rekla, pakuješ si večeras, ideš za Milano. Ja sam rekao što god. Ja sam odmah spakovala, došao vozač po mene. Ko je bio prva osoba koju se nazvao? Moj ujak. Tvoj ujak? Da. Možemo da znamo zašto? Zato što ja s mojim ujakom, on mi je kao stariji brat. On ima 25 godina i nekako sam sa njim jako bliska. I nekako on je proživljavao sve to sa mnom. Zato što je on mene prvi put odvezao u Beograd. Na moj prvi casting i na moj prvi posao. I nekako sam osjećala, bukvalno imam tu sliku kako ga zovem na video i plačem i čekam da mi se on javi. Da. I ja u tom trenutku, njemu sam prvom javila i on mi se nije javio. Posle toga zove mamu, svi su počeli da bar nemoj ti objasniti. To je bilo bukvalno plakanje. Ja sam plakanje. Se sad naježila. Znači, ono... ja kad se setim svega toga, ti ne možeš da zamisliš. Ali ono, moja mama koja nije toliko u tom svijetu i koja ne može da razume šta je to i koliko je to retkost, kao ne može da razume u tom trenutku šta mi se dešava. Ja kao nju pokušavam da je dočaram, ali kao ne imam vremena da je dočaram. Mama, ti si ovo rodila! Da. Zbog tebe se odeš! Hvala ti! I ona, i ništa, ja se tu u tom trenutku spakovala, brzo sam im svima javila, ono, moj uvijek se tada i napio, bio je s društvom i napio se kao bio presrećan i bukvalno mi je bilo puno srce jer nekako sam toliko žela da ih učinim sve ponosnim i da im, pošto ja prije kad sam, na primjer ja sam imala 10 godina i ja sam njima rekla, ja ću raditi Chanel reviju, vidjet ćete. I njeni su verovali svi u mene, ali tako kad je neki prijatelj sedeo sa nama na ručku ili tako negde, oni su kao bukvalno bili u fazonu, ok, kao, a girl can dream. Apsolutno. Ja sam bukvalno bila kao u fazonu, ja ću to uraditi, vidjet ćete. I onda su kao bili u fazonu, ok, verujem, ali kao, to je malo nemoguće. Ja sam rekao, dobro. I onda u tom trenutku kad mi se sve to desilo, toliko sam želela svima da stavim do znanja da ja to mogu i da sam to ja. I kao, toliko sam se osjećala moćno, ja tebi ne mogu da objasnim tu moć. Znači, žena, znači svaka žena treba da bukvalno juri za svojim snovima i da ostvaruje svoje snove i da veruje. Znači, toliko da veruje svoje snove. Ja ništa na svoj početku svoje karijere nisam imala sam vere u sebe da ja to mogu i lepote koje mi je Bog dao. Ništa. Razumeš, kao u fazonu sam bila prepuštena sam svetu i sebi i to je to. Mm. I ništa, ja sam otišla za Milano i tad su počela pripreme za Pradu, ono svaki dan i sad se razvija to. Ja se to čekam dan kad će mene ošišati. Da kao, ti dalje misliš da će te to ošišati? Da, ja i dalje mislim da će imaš... Kao... A su drugi devojke bile ošišane? Ne. Oni su htjeli bukvalno meni da otkriju ceo moj face i da kao želili su da me ošišaju skroz kao da mi se vidi cijela moja lepota. Mm-hmm. Kao lepota, pa nije nego lepota. I ništa, ja sam tu imala pripreme i bukvalno radili smo dosta, pošto je bila ekskluziva, ono, radili smo i fittinge, fittingi su onda da probavaju odeću, pa kod stiliste, pa da stilista određuje šta će sa čim da ide i tako dalje. I ništa, i tako je sve prošlo. Jako su brzo prošli ti dani, noć pred reviju. Ja sam pitala, hoćete me šišati ili nećete šišati kao da znaš šta se dešava? I ta glavna casting direktorka mi je rekla, nećemo ti ipak šišati, zalizat ćemo te. I ja kao, super, dobro. I ništa, sutra dan revija. Ja prvi put ulazim, onaj backstage, puno devojaka. Ono... A kako se ja ne varam, ti si na sam način, ne? Jesam. Pa šta su onda htjeli da ti onda te šišaju zbog toga? To je ti taj ludi svet. Neko je to zamislio, verovatno. Neko je to zamislio tako i ako on to tako zamišlja, znači to tako mora biti. Da, da. Ja ulazim u taj backstage, meni bukvalno ništa nije jasno, pripreme, prozivaju svi moja imena, dolazi brzo šminka, frizura, imamo probu i tako dalje. I ako, ok, šta god, idemo samo, idem glavom bez obzira, ali ja nisam svesna da ja taj dan radim Prada ekskluzivu. Znači, ja nisam svesna šta je to, ja tebi ne mogu ali da objasnim. Koliko god da sam ja znala u šta sam ja uplovila, ja i dalje nisam bila svesna ničega. Ja sam i dalje bila pre 7 dana dete koje samo sanja o svemu tome. Da. Kao možete zamisliš.
I ništa. I dolazi posljednje pripreme pred reviju, mi se svi poredimo na line-up i sad treba početi reviju, ono, meni ulazi na televizor, ono, Kylie Jenner. Ja kao, što god, kao, svi mi tako se vrijeđaju, ono, prepoznate ličnosti, kao dolazi mene gledi. Kao na sve, ali kao, počasvana sam da me tako svetski ljudi gledaju, kao, wow, super. I ništa, i ja tu izlazim i ništa, smo tu malo čekali, bukvalno taj trenutak kad sam ja. Koliko se ranije dođe pre da ti... Pa dosta ranije, boga mi, dosta baš ranije. Ono, najmanje 6-7 sati ranije. Mm-hmm. Jer stvarno ima tu dosta devojaka i stvarno žele svi da bude sve savršeno i perfektno i treba to sve ispratiti. Da. Ja znam u tom trenutku kad sam izašla, mene hvataju za ruku i sad odbrojavaju mojih 5 sekundi kada ja treba da izađem. Znači, ja u tom trenutku, ja se ježim po faci, znači ja kad se setim, ja u tom trenutku kao sam, ok, ja, oni meni kažu, Niki, kreni. Ja izlazim. U tom trenutku, znači ja sam toliko emotivna, jako zaplačena, molim da mi zavraš. Ne, znači, jer ja sam toliko emotivna kad se setim svega toga, jer to nije bilo tako ranije, razumeš, i ja sam ono u fazonu i dalje nisam svesna šta mi se dešava. Jer kao ja tamo počnem da budem svesna nečega i onda mi se desi neki još veći uspjeh. Kao, dokle? Ne mogu da imam vremena da sumiram utiske. Nisi procesovala ništa. Da, ono. Ništa, apsolutno. I ja izađem i ja šetam. Ja u tom trenutku dok ja šetam, nešto mi je proradilo. U tom trenutku kad sam ja izašla na pistu, taj moj prvi korak. Neka jeza je proradila meni kao da će se ona svestiti. I u tom trenutku sam ja sam rekla, ovo je posao iz mojih snova. To kad sam osjetila, ja sam rekla, pristajem na sve. Šetam, ja bukvalno posle nisam imala tremu. Ne da nisam imala tremu, ja sam šetala, ja sam htjela još da šetam, bukvalno koliko mi je bilo prelepo. I ništa, završava se ta prva revija. Bam, ono, u Srbiji, znaš ti kako to već funkcioniše, svi, wow. Odmah te svi znaju, odmah te svi vole, odmah si ti zvezda. A razumeš, niko nije bio s tobom u početku i kao nekako se svi osjećaju kao da su svi zahvalni za taj, kao da su svi zaslužni za taj tvoj uspeh. Da, da. Ja sam kao u fazonu, hvala vam, kao, ali ja znam ko je bio sam od početka. Naravno, naravno. I kao sve procesuram u glavi, kao stvarno sam ja mnogo kulturna i pristojna i naravno svima će se zahvaliti, ali kao ne možeš ti meni da napišeš da si ti ponosna na mene ako me ne poznaješ. Kako ti meni možeš da napišeš da si ponosna na mene? Razumeš? Mm-hmm. Kao šta ti to znači? Kao. Ali kao ok, svako ima pravo da radi što hoće i kako hoće i da procesura kako god hoće. Mm-hmm. Tako da sam bila u fazonu dobro i to je sad bum, bam, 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 bukvalno sve ono bilo. Kako si to podnela psihički? Mislim, znaš, onda se probudiš i vidiš sve to. Pa bilo mi je lepo, uživala sam u svojoj slavi. Kako da ti kažu, to je bilo mojih 5 minuta u kojim sam ja stvarno uživala. Ne mogu da kažem, meni je sve to prijelo dosta. Kažem ti, prije toga sam samo bila devojčica koja je maštala o svemu tome i onda kao mi se sve samo stvori odjednom, ali kao nisam bila dovoljno svesna svega toga. Mm-hmm. Nisam imala kad, jer sam ja već sutradan imala let za Pariz. Da. Tako da... Roller coaster se nastavlja. Haos, kreći tek. E, a znaš što sam htjela da te pitam? Mene je stvarno jako dirnula ova tvoja priča. Ovako gledam te, neću da te prekidam, neću da te pitam ništa. Samo zamišljam i saosećam se sa tobom. Ja se suzdržavam jedva, veri mi. Bukvalno sam se naježila jedno 6 puta. I stvarno, ja ne znam, toliko je inspirativno ovo što pričaš. Zato što kao ti si živ primjer da ako neko veruje u sebe i u svoje snove... Da... Ja toliko želim... Znači, bukvalno... Svakom ko me pita da li on to može, da li ne može. Ako ti veruješ da ti to možeš, a jao, ti to možeš. Znači, ja ne mogu da... Znači, ja sam znala, ja ni jednog trenutka nisam posumljala da ja to ne mogu. I to je mene držalo. To je mene drži i dan danas. Ja se nisam promijenila ništa, ja sam samo sazrela. Mm. Ali mene ta vera u mene drži. I ja sam 100% sigurna da ću ja tek da osvojim svijet. Mm. I ovo je moj početak. Ali baš onakav kako je, ja mislim, i moja ličnost. Da. Nekako... Kao, verovala sam i kao znala sam da će doći do toga, ali da nisam verovala toliko u sebe, ja mislim da... Kao što si mi spomenula, da si bila kao, da si došla tamo, da si fina, upravo da si ovakva, da si onakva. Ne, jer to ti je, dolaze ti najlepše devojke svijeta. I ti nemaš tu pravo. Ti ako se malo, ne smijem ovo, ćao. Pa ćao, mislim... Ok, ja jesam jedinstvena i posebna, ali ima još 1000 devojaka koje su kao ja. I mnogo je do energije.
Mm-hmm. Mnogo je to energije koju daješ ljudima. Jer ljudi ako osjete tu strast u tebi, da ti žariš i pališ sve oko tebe, pa njima je to, pa znaš koliko je devojaka uzeto više zbog svoje energije nego zbog lepote? Mm-hmm. Ne mogu da ti objasnim. No. Toliko se energija osjeti u ovom poslu da ja tebi ne mogu da objasnim. Pa da, kad hodaš... Sve je u energiji, sve. Ljudi osete. Kad ti uđeš u prostoriju, ljudi tačno osete. Mm-hmm. Ja ono imam, to mi je jako dobro što ja imam u sebi da i ako mi je nešto nekad loše, ja to samo isključim u tom trenutku kad treba da odem na casting. Znači vidi, ne zanima me ništa sem toga. I kao mogu da se kontrolišem, i onda posle, ako mi je nešto loše, ako sam nervozna, posle, kad završim ja casting, ali bitno mi je da u tom trenutku sam dala sve od sebe, razumeš? Mm-hmm. I kao da se potrudila maksimalno. Pa i ako nekad ne prođem, bitno mi je da sam dala svoj maksimum i kao da je to bilo najviše u tom trenutku što sam ja mogla da uradim. Kako se osjećaš kada ne dobiješ review? Da li se desilo, kada se desilo i ako se osjećaš? Pa jeste, dešavalo se, ali sam nekako, kad razmislim o svemu tome, ne traži se uvek moj look. Nisam ja uvek za svaku review. Možda sam ove sezone za tu reviju, ali sljedeće možda neću biti. Razumiješ, to ti dosta ima i do toga što oni traže trenutno tu sezonu. Ne traže uvek iste devojke. Jel shvataš to lično? Ne shvatam. Mislim da nikad nije problem do mene. Možda je to nekad loše, možda i nije. Ali ja mislim da nikad nije problem. Jer, evo, na primjer, ja sam imala za Haute Couture, sad kad je bio, ja sam imala... casting za Fendi. Ja sam otišla na casting i bila sam mnogo umorna kad sam bila na castingu, imala sam i revije i sve to. Tad mi se desio Chanel u Parizu. To je bilo sad ovu sezonu. Otišla sam na Haute Couture i ja sam bila u fazonu kao, ok, šetam, ali nisam dala svoj maksimum. Ja sam osjetila da ja u tom trenutku nisam dala svoj maksimum. Ja sam nekako, ja osjetim puno. Ja sam osjetila da ja u tom trenutku neću dobiti Fendi. Ali me nije zanimala, sam stala će njega dobiti opet. Ja sam njega sad dobila u sezonu, razumeš? Ona nestaje, ovo znači, je devojka koja nestaje, kao, ok, lagano, sad će se sora moja. Ali to je opet ona moja vera o kojoj ti ja pričam, da, razumeš? Da. Kao... Ali ne mogu da verujem da te nije odradilo ona kao, ja, brate, ne. Nisam dobila, ono, ne. Da te obeshrabri, tebi još ne. Da, ono, da, više žara. Još, čovječ, ja volim, ja sam takva, ja volim da krenem od nule, ja volim da mene nešto sroza i da ja opet pokažem da ja mogu da se podignem. Ja tebi ne mogu da objasnim, to je nešto u meni što, ma znači, ja kad padnem, ja najviše volim tada da ustanem, to mi je... Nekako ne mogu ti objasniti. Koliko ovo inspirativno, ja ne mogu da ti opišem. Mislim da nikad nisam čula nekog ovako da priča na tu temu. Drago mi je, mislim, stvarno sam ovo ja. I bukvalno sam došla u ovu emisiju baš da bi objasnila ove stvari, baš da bi devojkama koje nas prate poručila da stvarno trebaju da veruju sebe i da nikad ne odustaju. Jer ja da sam odustala, ništa od ovoga nešto ne bi od toga bilo. Ne bi ništa, bilo. Bukvalno. A kada si dobila Prada ekskluzivu, to je bila tvoja prva high-end revija koju si radila. I onda posle, kao da su kod domine krenuli da padaju sve. Ali to ni ne bude tako. Znači, neka devojka može dobiti ekskluzivu i da je to bude jedina revija u sezoni. Ja ne znam, ja sam u tom trenutku samo išla. Išla, ja sam rekla, ja sad idem. I sve mi dajte. Sve mi dajte i sve ću uzeti. Ja sam bukvalno kad sam došla u Pariz, ja sam radila u Parizu 9 revija. Ona bukvalno, da se smeš u facu, ono najvećim modelima za ovim što si ti uradila, ali majke mi. A čekaj, znači stvarno, Prada. Ne znam. I da li, kako, jesu onda krenule sami da se javljaju? Ili? Ne, znači onda su tražili casting direktori koji me nisu vidjeli u Milanu dalje da me vide. Mm-hmm. I sad, evo lupam, otišla sam na reviju za Valentino. I, na casting za Valentino. I sada sam došla na casting i taj casting direktor me prvi put u životu vidi, ali on zna da sam ja radila za Prada ekskluzivu. I kao... Naravno, to te odmah pozicionira. Naravno, ali opet ti moraš da daš sve od sebe, jer kao, ne možeš ti da, kao dobila sam Prada ekskluzivu i kao, samo se ja pojavim, a ćao. Zato ti kažem, mnogo devojaka koje su dobile ekskluzivu i koje ništa sem toga nisu radile. Neka dobiju ekskluzivu worldwide i ništa sljedeće sezone ne rade. Ja sam gledala takve devojke, ja sam imala takve primjera ispred sebe, razumeš? Da. Stvarno, ovo je stvarno jedan jako veliki roller coaster i stvarno trebaš biti pripremljen psihički na sve ovo, jer kao stvarno je ludo sve, luda je industrija jako. Ništa, ja sam otišla na te ostale castinge, vidjeli su me casting direktori. U tom trenutku ti je bitno da ti kidaš kako hodaš.
Jer kao lepotu imaš. Nemaš lepotu, ne bi dobila, razumeš to sve što si dobila. Da. Kao samo znači, kod energija i to je tu. Ja sam bukvalno, i uopšte nisam imala tremu. Ono, devojke ono mi dođu, ne znam, ne mogu ti objasniti, devojke mi dođu uplašene i preplašene i meni to jako nervira. Ja ne volim devojke takve. Ne znam, ne mogu ti objasniti. Kad mi dođe tako neka preplašena, kako ću ja sad, šta ti je rekla? A jesi probala ovo, jesi probala onu stvar? Aj, nemoj biti njanjava. Znači, tu si s razlogom da jesi kao, nisi drugačija od mene, znači da možeš. Ako mi tu stojiš sa mnom, možeš, čoveče. Samo kao daj sve od sebe. Znaš koliko je devojaka ubila ta energija koju nisu imali. I trema. Kao, nemoj, nerviraš me, nemojmo nositi negativnu energiju, boli me uvod, znači svako se bori za sebe. Majke, ja sam tada tako nekad jako surova, ali ja nisam surova zato što želim da budem, zato što sam ja bezobrazna, nego zato što želim da ohrabrim devojke, da kao, tu si s razlogom gde sam i ja, nisam ništa bolja od tebe, razumeš? I kao, ajde da zajedno pokažemo da to možemo. Mm-hmm. Ali devojke nekad stvarno ubih trema. Za nekog jednostavno to nije, nema to u sebi i to je to. I to mi bude mnogo žar, ja vidim devojke lepe kao. Devojke su lepe kao anđeli. I onda tako dođe i samo ih tako nešto sroza i onda sam u fazonu kao imala si 5 minuta. Možda ćeš imati još jednom u životu, ali kao bar taj sljedeći put sad ćeš naučiti. Razumeš? Ali ne dešavaju ti se 2 puta 5 minuta u životu. Mm-hmm. To ako ne iskoristiš. I što... Jer kao viđena si. Nisi new face, viđena si. Ako nisi prošla tu sezonu, može da se desi, znači ja tebi ne mogu da objasnim, ima 1000 slučajeva da može devojka da dođe na 2 sezone da je niko ne uzme i 3. da je uzmu. Razumeš? Mm. Ali kao, to su retkosti. To su retkosti. I ono, ako ti je već data prilika, upravo, data ti je s razlogom. Upravo. Tako da treba da iskoristiš. Upravo, zato i kažem, devojke koje ne volim, i volim jake žene, volim ono, lavice. Izvini. Ne mogu ti objasniti, ne volim ti kukaju, nemoj da mi kukaš, tu si gde jesi, čoveče, daj sve od sebe. Own it. Da. Kao sam u fazonu. Ok, priča mi o Chanelu, zato što Chanel, kao, to je i dalje još jako sveže, jer se to desilo bukvalno pre mjesec dana. Da. Kad pričaš 2 sezone, tvoja karijera je krenula od septembra, je li tako? Da, moja karijera je krenula od septembra i završila se početak oktobra, jer sam radila tad Milano Fashion Week Pradu i radila sam posle toga tih famoznih 9 revija u Parizu. To je stvarno, bili su jako dobre revije. Ja sam radila za Chloe, za Victoria Beckham, za Valentino, za svašta. Ne mogu se setiti više gledati se u ovom trenutku. Stvarno sam jako puno revije radila. Mnogo značajnije za moju karijeru. Ja, videla sam da si radila za Olaju. To je moj omiljeni brand. Ne. Ja ne. Sad sam i slikala za njih. Stvarno? Da, znači, te stvari, Alex, ja. Ne, ti to ne možeš da shvatiš. Znači, kako je preko slike, ti ne možeš shvatiš kako je to uživo. Stvarno. Da, znaš koliko je teško dobiti Olaju? Što? Preteško, zato što to rade muze. Ne znam kako ti objasnim šta je muza. Muza ti je u ovom poslu devojke koje su visoke, prelepe, energetski, na svakom polju popunjene, ženstvene, seksi, a opet strong. Mm-hmm. Bukvalno sam ti objasnila. Bukvalno si mi objasnila. Da, bukvalno sam ti sebe si objasnila. Tako da, da, radila sam, sad ću ti prvo reći za Chanel, pa ću da ispričam. Alaja mi je isto, znači presrećna sam zbog Alaje, jer je mnogo teško dobiti Alaju i taj kreativni direktor je bog. Bukvalno, kao i za Schiaparelli. Radila sam i Schiaparelli u Parizu i bukvalno su, to su ljudi u tom poslu koji su ikonik. I to je to. Mm-hmm. Kad sam radila Chanel, da, imala sam, mi samo jedno jutro javili i kaže, imaš sad Chanel, idi na casting za Chanel. Ja sam rekla, ok, ali nekako... Ko odlučuje da li dobijaš casting? Pa, tu budu dizajneri i budu casting direktori. Ne, mislim kao, ko odlučuje na koji ćeš casting da odeš? Pa, casting direktor u mojoj agenciji uđe u taj portofolio moje agencije i izabere devojke koje hoće da vidi na castingu. Ne može svako da ode na casting. Mm. Ne može svaka devojka koja želi da ode, da ode. Ne. Bukvalno, on ti izabere devojke i onda tako devojke odu. Dođe. Može se izabere nekad bukvalno 3 devojke samo da žele da vide u tom trenutku. Ali ja sam eto bila među tim nekim devojkama. Jedno da su izabrali ti, to bi bila ti, dobro. Ništa, ja sam otišla na casting. I tu su mi rekli kao ćao, a bukvalno sad tu na tom castingu
ne treba budeš toliko strong, jer je to Chanel, to su lutkice. Ja sam tu odavala tu svoju neku seksi energiju, ali opet da to bude elegantno. Znači, ne da tu ja lomim u kukovima ko što bi lomila za Mugler, nego da... ja, Mugler. nego da bude elegantno, da budeš lutkica, da opet budeš tako seksi. Mm-hmm. Ništa, ja sam otišla Znači, ti zapravo spremiš svoju energiju za casting. Da, moraš. Svako ti traži drugačije, a opet možeš se prilagoditi na sve. Stvarno je komplikovano. Ti si glumica u stvari. Ti si u stvari glumica. Sve moraš. Dobro. I otišla sam na casting i oni su mi rekli, prošetaj nam. I ja sam tu prošetala. Oni su rekli, idi odmah probaj stvari. I ja kao, šta? Oni kao, pa kao, idi probaj odmah kombinaciju, imamo za tebe. Oni su mene u tom trenutku, sam videla, zamislili su kombinaciju koja bi meni odgovarala. Dali su mi neki sakočić, neke hula hopkice bele, štiklice i neku suknjicu. Ja sam bukvalno izgledala kao neka lutkica. Kao lutkica. Kao Chanel lutkica. Jesi to i šetala u tome? Da. Bukvalno su došli i rekli, kao kad su mi vidjeli noge, oni su kao rekli, to je to. Kao gledaju me, kao prezlatka si, kao idi odmah na slikanje, kao vidimo se sutra, potvrdimo luk da uzmemo po tvojim merama i kao vidimo se na reviji. A u mojoj agenciji pre toga, sad sam ja otišla u agenciju i pripremali su me malo za Chanel. Chanel je najveći brand na svetu i najuticajniji, mislim. I su mi tačno rekli kako treba malo da šitnem i tako dalje. I oni su sad svi čekali, pošto mi to bilo 2 minuta od agencije, ja se vraćam u agenciju i kao svi, kako je prošlo, šta se desilo? I nakon pa rekli su mi sutra da dođem da me vide ponovo. I oni kao, to, kao koliko smo ponosni na tebe, čoveče, kao ne možemo da verujemo, to super, super, super. I posle toga jesam imala posle toga Laju, casting za Laju. Posle Chanela i kao rekli mi, ja rekao, sad osjećam malo u agenciji, da sačekam sad vremena, sam imala razlog tu malo da jedem, pa ću onda ići na Laju. I oni kažu kao, super, i posle pola sata mi dolazi menadžerka i kaže, potvrđena si za Chanel. I u tom trenutku nisam svesna, da ne. I kao mamu zovem, kao, mamo, potvrđena sam za Chanel. Ona kao, ja, kao šta? Ne mogu ljudi da veruju, jer ja sam bukvalno toliko ređala uspehe da to nije mogla si isprati. Da. Mislim, bože, ja ne mogu da verujem, razumeš? Da. Kao toliko sam ređala sve. Kao, ne možeš da sumiraš to što ti kažeš. Stalno te nešto... To novo ti dolazi. Bukvalno. Nisi ni još Pradu sa žvakala. Da, treba. Ti si sad već Chanel, Laja, vamo tamo. Više ne znaš ni da li je normalno ili da se raduješ. Da, ja sam u fazonu. Čekaj, da treba se zapita malo. Što se dešava? Stvarno kao... Jer nisam čula zaista ovako neku priču pre toga. I kao, zaista mi je bilo šokantno. I ja... Posle toga bila potvrđena, bila sam presrećena, bukvalno otišla da probam kombinacije, prelepo. I ulazim u hotel Chanel, to je sve toliko... To ti je sve bukvalno kao iz filma. Ja tebi ne mogu da... Sve bukvalno... Ne mogu da ti objasnim. I otišla sam posle toga i na Laju sam bila potvrđena odmah. Jako sam srećena. Bukvalno na Laju sam imala štikle 15-ice. Najneudobnija, najlepše šlikle. Znači, ne mogu ti objasnim. Ali sam bukvalno imala prelep luk iza Laju. I... Koji ti je omiljeni luk koji si nosila? Chanel. Ja imam moj, moram da ti kažem. Reci. Valentino. Meni je jako ono bilo dobro. Prelepo. Ona haljina bila. Bio mi je pre Chanel Valentino. Ha? Bio mi je pre Chanel omiljeni Valentino. Luk. Aha. Jako je divan. Prelepo. Ali meni je Prada baš kidala. Ma sve mi je prelepo. Ja sad kad me pitaš za koji da se odlučim, ja ne znam koji mi je omiljeniji brend, ja ne znam. Nekako, samo znaš onako, za neki sam malo više mašla, za neki nisam, ali ja sam želela sve to, razumeš? Sve to sam istom željem želela, ali kao nešto sam više, nešto manje, ali kao, Bože, hvala ti na svemu. Kao, za svemu sam zahvalna, zaista. Da. I ništa, otišla sam na reviju. Ja sam plakala, bukvalno mi na pripremama za Chanel, ja plačem, ja ne mogu se zaustavim, bukvalno. Ono, Naomi Campbell stoji pored mene. Mislim, ja kao, ja skao fazonu, okej. Okay. Ti kao, kao, desi. Kao, desi. Šta ima? Šta ima, kao? Češ ti jednu vaticu? Ja ne mogu ovu vatu. Ti si još nisi oparavila od toga. Nije, moja, kad bi ti čula što sve devojke rade, vata bi ti bila mala maca, veruj mi. A do tell, I wanna know. We wanna know. Ne Ajde, želim tako neke crazy, lude priče. Šta ti onako... Pa imaš devojke koje piju samo vodu. Dobro. Sada. Mislim, nije dobro. Pa imaš jako puno. Ja ne znam...
jako lude ideje koje ne treba da se pričaju na kameri, ali stvarno svašta ima. Kao u kapsiće posle ovoga kada je u malim tenka. Bukvalno je... Svašta ima. Svašta ima i devojke, znači, sve rade. Znači, pristaju na sve. Chanel je bio moj dream job i nekako u fazonu sam bila kao ne mogu da verujem i bila sam jako emotivna za tu reviju i to je toliko bilo lepo. Znači, bukvalno sam imala veliki plafon iznad mene koji je u znaku Chanela koji mi se spušta dok ja šetam i ogromna revija u kojoj ja idem u krug. Ma ti ne možeš da zamisliš koliko je to bilo lepo. Znači, a Chanel je imao dve revije, znači ja sam radila dve revije. To je zato što nisu svi gosti mogli da stanu u jednu, pa ja se kao podijelila u 10 i u 12, imala dve revije. I neko ja nisam mogla dočekam da je izbacim, ali Chanel kad sam više buknula od Prade. Ja. Jel da? U Srbiji ili u svetu? U ovom mom svetu su tu neke normalnije stvari nego u Srbiji, kao ba ti kažem. Mm. U Srbiji nemaš baš toliko puno devojaka koje tako rade, da. Ovaj... Ja verujem da će biti. Ja jako želim da ima što više devojaka i da ja mogu da se ponosim našim devojkama. Jer zapravo me jako nervira kad ljudi ne znaju gdje je Srbija. Kad me pitaju dakle sam i kad kao kažu a gdje je Srbija. Ja se jako uvredim jer ja mislim da mi toliko prelepih devojaka imamo. Ja isto tako. Slažem se. Koje bukvalno mogu da osvoje svijet na isti način koji sam ja osvojila. Ja verujem. Ja verujem da će se naša moda industrija u Srbiji mnogo proširiti. I da će se čuti za srpsku lepotu, jer stvarno ima toliko i stvarno sam, kad vidim lepe žene, ja sam mnogo sretnija, još kad čujem da su iz Srbije, meni je srce puno, bukvalno. Mm-hmm. I nekako sam, svi misle da sam ja iz Brazila. Svako ko me dobro, video... Dobro, daješ tebe malo. Svako ko me video me pitao da li sam iz Brazila. Ja sam kao bila fazon, ne iz Srbije. Sam kao, de, ja neću pričam s njim. Ja se okrenem, neću pričam. Ja kao, iz Srbije. A kakvi su ljudi u, toj, u tvom poslu? Devojke, da li ima prijatelja? Kakvo je stanje? Pa nema prijatelja. Mislim, kao kad ti kažeš, svi se tu volimo i želimo jedno drugo i sve najbolje, ali nema. Neko to želi stvarno iskreno, neko to ne želi iskreno. Ja kao razumijem jedno i drugo polje. Jer kao ja, na primjer, da ne znam, nemamo svi iste uspehe i to je prosto normalno. I normalna i ta ljubomora, ja razumijem, ali ja nekako se imam možda dve, tri devojke iz Srbije koji isto rade u inostranstvu, sa kojima sam ovako i to su moje bukvalno najbolje drugarice u tom svetu i stvarno se raduju mom svakom uspehu, bukvalno kad ih nazovem plaču i ono kao da je njihov i ja njihovim i ono kao... Ali nema on poslu prijatelja, kako da ti kažem? To svako gleda sebe, ja se s tobom takmičim, ne možeš ti meni da budeš prijatelj. Ali nekako ja ne želim uopšte da razmišljam i da postavim sebe kao da se ja takmičim sa nekim. Ja želim bukvalno da svako bude persona za sebe, da svako da svoj maksimum, pa nekom će biti više, nekom manje, ali to je njegov maksimum i to je sasvim okej, ti se u tom trenutku toliko mogla i to je to, i to je sasvim okej. Ali ne gledaju devojke to tako, razumeš? Da. Pogotovo devojke koje nisu upoznate s tim svetom i ono, imaš devojke koje su naravno uspešne u ovom svetu i ono, tipa, imala sam, radila sam s Kaparelli sa Irinom Šajik. Koja meni dođe i kaže mi, preslatka si. Ne, ovo je pinch me moment, molim te. Ja moram da ispričam samo, mi juče sedimo na kafi. Ona, ja još jedna drugarica i ona sad priča i sad krećemo da pričamo o Irini, o Kendall, pa je malo ogovarala Kendall kako je. I ja rekao, da je meni neko rekao da ću da sedim na kafi i da ogovaram Irinu Shayk i Kendall Jenner, evo ne bi mu verao. Ajde, molim te, mi reci, kao sad na kameri i sa ljudima da podelimo, kakve su one uživo, kakvo je tvoje mišljenje, kako se ponašaju? Nekako... Koga si, samo mi prvo reci, koga si upoznala sve? Mislim, sa kim si radila? Od poznatih. Radila sam i s Naomi Campbell, i sa Irinom Shayk, i sa Kendall Jenner, i sa Natashom Poli, i sa... I sa jako puno. A, ne mogu se više sjetim. Gigi? Nisam. Ona, sa Belom jesam, ali sa Gigi nisam. Ona nije radila, ona ne radi nešto ove sezone. Ne znam što se dešava s njom. Nisam ispratila to, ali nije radila ove sezone. Kad sam ja radila, Gigi jeste. Pa nekako, to su sve devojke koje su mnogo uspešne u svojim poljima i nekako im, kako god se one ponašaju, može im se, kako ti kažem. I da budu nadmene i da ne budu nadmene, to je apsolutno njihovo pravo, razumeš? Ali ja ne volim kad su tako te poznate ličnosti kad su previše nadobudni nad mene. Jer kao ti sa mnom radiš reviju i kao nisi ti nešto mnogo iznad mene. Kako da ti kažem? Jesi, ti si mnogo uspešna i sve to, ali ne volim da
ti to pokazuješ da si ti neko i nešto, a kao da su devojke pored tebe nisu kao ti, ne. Sve smo tu s razlogom i sve smo tu iste. Mm. I onda sam Čak što više, ona je možda dobila tu reviju zato što se zove preziva, kako se zove preziva, ne zato što je dobar Absolutno model, a ti si dobila zato što si vrhunski model. Apsolutno se razumemo, tako da sve ti je jasno. Ali, na primjer, kažem ti, bukvalno imam Irinu Šajku. Znači, ona mi je ostavila nekako najbolji utisak. I Nataša Poli, nekako. Ostavila su mi taj najbolji utisak da ih tako pamtim. Jer ona mi je tako, to je moje drugoj, trećoj reviji u Parizu, rekla, mnogo si slatka, kao, bukvalno verujem u tebe. Kao, pričala je sa mnom najnormalnije ko što bi ja sad pričala s tobom. Znači, nismo uopšte imala, ja sam Irina Šajk. Iako oni su mene šminkali, ja nju nisam mogla prestaviti da gledam koliko ta žena lepa. To je najlepša žena na svetu koju sam je ikad videla. Znači, ta žena ima bukvalno svo pravo ovog sveta bude najnadmenija osoba, razumijem, a nije. Mm-hmm. To ti sve zavisi, to ti do osobe, do kakva mm-hmm. si ti osoba, to ti do ličnosti. To ti, i nije do tvog uspjeha, nije do samo tog, to ti sve do ličnosti i to je to, ja to tako gledam. Da. A šta naša Kendall? Ona, ja nju lepo kažem da ne pita pitanja koje ne žele. Ona je morala ovo da ubode, pa je morala. Pa ništa, Kendall je... Pa neće se naljutiti. Pa neće, ajde. Mislim, uprosti. Neće puno. pa, nemam neko najsavršenije mišljenje o njoj. Ma jesi li se ti Dobro. Ali kao, okej, sve to tako treba da bude i ona to tako želi. Ponaša se onako kako... Ona živi u Hollywoodu i to je njen život i ona je tako odrasla i ona prosto možda i ne zna da se ponaša drugačije, kako ti kažem. Mm-hmm. Razumeš? Mm-hmm. Tako da... Dobro. Nekako, okej, okay, slatka je. Nisi mi to rekla juče, ali... Moraš da bude i naša mala tajna. Tako je, naravno. Apsolutno se slažem. Rekla si Pinky Promise. Za Kendall? Za sve. Vidiš što laže sada? Dobro. Ok, kakvu ulogu igraju za sve naše, mislim, devojke koje možda hoće da krenu tvojim stopama i tako dalje, kakvu ulogu im igraju društvene mreže? Da li si popularan, da li si kao present on social media i tako dalje? Pa možda ti se potrefi. Mislim, sve zavisi. Neki kreator želi u tom trenutku da ima devojku koja ima puno pratioca. Mislim, ja ne znam, ja nisam u tom influence svetu i ono... Jel nikad nisi želila da budeš? Ne. Niti ćeš. Nikad ne reci nikad, ali za sad stvarno ne. Jer ja kao ne mogu. To nije put kojim ja želim da idem, iako ja nisam do sad razmišljala o svemu tome, već mi je 20. godina, kao neću razmišljati. Ja mislim da me taj put nikad neće privući. Ali što? Kao, pa ne znam, nekako mi je sve u tom svetu isto. Znači ti voli svoj mali roller coaster. Da se probudiš lepše i da... Lepše mi je. Bolje se osjećam. Nekako... Mislim da me razumeš o čemu ti pričam. Razumem te u potpunosti. Tako da nekako... Sve to na istu foru. I sve to na kraju krajeva isto. I koliko god ti hoćeš da budeš drugačiji, isti si. Nestaj mi na muku, molim. Znam. Pričala smo o tome juče, ali znaš moje mišljenje. Bukvalno... Možeš, ali kao... Not my couple tea. Da. A dobro, a šta, da ti se desilo drugačije, na primjer, da nisi dosegla ovakav uspeh i da si ostala na nekom osrednjem nivou, da li bi se i dalje bavila modelingom? Ne. Zašto? To ne znači da sad ove devojke koje čuju ovo treba da kažu ne odustajem. Ne. Zato što moja strast prema ovom poslu meni ne bi dozvolila da ja budem osrednja, kako ti kažem. Mislim, ja ti sad nisam na nekom ogromnom vrhu. Mislim, ja sam sad... Devojko, imaš 19 godina. Dobro, da. Ali hoću da kažem da ne misli ljudi. Ja sam sve ostvarila sve svoje snove i da je ovo sve što je želim. Ovo je tek početak. Ovo je tek početak. Ovo je tek početak. Ovo je tek početak. Ali ne bi mogla nikad sve... Jer ne bi me radilo to. Mene radi u nečemu da budem najbolja. Pa neka si, reci da budeš najbolja. Ja ne znam da li uopšte, ja isto to skroz se relatujem sa tobom u tom smislu, jer ne bih mogla sebe da, ne bih mogla se pomirim sa činjenicom da u nečemu nisam najbolja. Ali ja u to tebi vidim, razumeš? I ja u tebi kad te vidim, ja to osetim. Znači, želiš to i meni je jasno, razumeš? Sve ovo što ti radiš, ti ovo sve želiš, ali opet ne želiš da budeš kao svi. Da. Znam. Ja to osjetim, ali to ti opet do tebe kakva si ličnost. Ja to vidim to u tvojoj ličnosti, razumeš?
nekako ne bi mogla, radila bi nešto drugo u čemu mogu da budem najbolja. Zato i kažem, devojke koje ne mogu, idite dalje. Ima nešto za šta ste... Gde možete, da. Zašto da budeš u nekom poslu osrednji kad možeš da pronađeš neki drugi gde ćeš da budeš najbolji. I jeste, i mislim da je to stvarno jako dobra poruka da pošaljemo da u ovom našem današnjem društvu samo se hustle, work hard, never give up, ali ja zapravo ne verujem u to. Jer nekad nešto prosto nije za tebe i treba tako da odustaneš. Tako je. Da odustaneš, da nađeš nešto tako što je. Apsolutno se slažem. Zato i kažem, ne trebaš svim silama ovog sveta. Ali kao ti to osjetiš vremenom, da, znači to osjetiš 100%. Vremenom, ti ćeš misliti, ok, da sam ja mislila sada mi ne ide sljedeće sezone, treće sezone mi ne ide, ja bi četvrtu odustala, vidi. Mm-hmm. To nije moj put. Mene zove možda neki drugi put, razumiješ. Možda bi ja sedela, učila pravo i bila neki vanserijski sudija, razumiješ. Ne znam kako ti objasnim. Našla bi nešto što bi me zanimalo. Da. Ali ja sam bukvalno sebi rekla, kad sam malo odrasla i kad sam mogla pričam sama sa sobom, ja nisam došla na ovaj svijet da bi bila kao svi ostali. Kao, ja sam došla na ovaj svijet da napravim nešto. I želim da napravim nešto. Ja ne znam da li ću ja u tome uspjeti ili neću, ali ja želim da znam da sam ja pokušala i da sam išla na najveći rizik. Jer mene rizik radi. Meni jako radi rizik. Ja sam u horoskopu. Duplo škorpije. Ovo je bilo očekivano možda. Ovo ne znam da li je, mislim, daješ mi Jovan vibes, pošto se jako vidim u tebi. Jesi Jovan? Ovan. A vidi se. Ovan Letka. Ali leti lepo. Pa da, vidi se. Ja ti kažem da se to vidi. Te, ja isto obožavam jake žene. I ja sad kad pričam s tobom, toliko mi je... Ne znam. Osjećaš se, hoćeš grizeti se. Da, to znam, da, znam, da. Znam. I to je isto još jedna poruka. Koliko je bitno da se okružimo pravim ljudima. Da li si se ti okružala pravim ljudima pre nego što si uspela? Da li si imala ljude koji ne veruju tebe, koji su imala loši? Imala sam. Jesi? Da. Ali sam ja to sve očistila na vrijeme. Koga ti kažem? Sve što sam želala dovoljno da zadržim u svom životu sam zadržala. Sve što nisam želala da zadržim, stavila sam po strani i ponašala se i pohodila prema tome kao da mi nikad nije bilo potrebno. Jer kao, nije mi bilo potrebno. Bukvalno, ne mogu fake. Ja to stvarno ne mogu. Ne mogu. Znači, ili te volim, ili te ne volim. Ti ćeš to, ako ti ja to ne kažem, ti ćeš to vidjeti po meni. Ti ćeš to vidjeti po mojoj gestikulaciji, razumeš, ako ni po čemu drugom. I kao, moći da se foliram dva dana, ali treći ćeš već vidjeti i to će biti to. Mm-hmm. Ok, znači, s obzirom da kažeš da se takmičite jedna sa drugom, kako se ti nosiš sa ljubomornim ženama? Bukvalno, ne znam šta bih rekla na tu temu. Bumerang, vratiš im. Da, jer ne obazirem se, jer kad je bolje komentari su lošijeg? She said, guys, she said what she said. Kao, queen. Bukvalno sam stavila takvu barijeru kod sebe da ti meni ne možeš da priđeš tako lako. Kao, ja sam jako dobra i stvarno možeš sve sa mnom, ali kao, nemoj da me peckaš jer ću ti vratiti duplo. Mm-hmm. Šta god, znači šta god da bude. Ali nekako se ne obazirem, te žene i te devojke koje to rade, one su nezadovoljne svojim životima. Kako to rade? Mislim, na hiljadu jedan način. Gde se to ispoljava u tom poslu? Pa to se ispoljava na bukvalno, tipa, jo, kako si mršavan. Ne bi nikad bila kao ti. A sanjaju sve što sam ja. Ili, tipa, imala sam dosta situacija da me peckaju preko momaka. Ne mogu da dopru do mene i ne mogu ništa da mi uradi, no tako nešto malo dobace. Ne razumem. Bukvalno, baci neku foru tako glupavu ili kao... Za momke? Da. Tipa, pozdrav dječka. Ja sam u fazonu. Mila. Okay. Mila. Draga. Jadna. Jadna. Ja sam u fazonu. Kao, samo nemoj. Dovoljno je što to kažeš, razumeš? Kao, nemoj dalje da se ponižavaš, čoveče. A bukvalno će te pokopati u svakom smislu. Kao, pokopam, ne znam kako, pokopam te bukvalno samo svojim postojanjem. Ne znam kako ti nije glupo, razumeš? Da. Imam tako svašta sam imala ja, tipa... S lažnog profila mi pišu. Onda, znaš koliko ja imam lažnih profila na svom Instagramu koji meni gledaju storije i tako. Ja se ne obaziram toliko na to. Devojke, znači ja tebi ne... Pa ti sigurno imaš problema s ljubomornim devojkama i ti si takako uspešna u svom poslu i ja i takako mislim da i ti imaš tih... Da se osjećaš sa mnom. Naravno. Tako ima. Da, ona nekako ne daje na značaju. Ja, da, koliko ih ima, toliko ih ne primećujem. Bukvalno. Znaš, ono, ne dam ni trunku sebe u da, to. Da, bukvalno. Ja sam počela da učim to kao,
Pa ni nemoj ni da joj objasniš šta je. Kao sama će shvatiti. Da, da. Kao mala si, sitna si. Znaš koliko si sitna za mene? I kao da bi se ja raspravila s tom i da bi ja... Naravno. I svaki put kad uzvratiš, to je greška. Greška što one mogu da daju sebi na značaju i da kažu da se one svađale s tobom ili bilo što drugo. Kao nemoj, jadna si. I završavaš svaku priču sa tim bukvama. Mm-hmm. I sve ti, takve te devojke i žene ti sve zavide. I sve su mnogo ljubomore. I nesrećne, nesrećne. Jel misliš da postoji onaj evil eye? Da ljudi mogu da ti tako zlobne i ljubomorne žene da ti prebace tu negativnu energiju? Pa ja sam imala jednu situaciju. Oh. Ja ne znam, mi ćemo 2 sata pričati, ne zanima me. Nastavi. Bila sam nedavno kod jedne žene koja skida tu svu magiju, kako da ti objasnim. To nije ni vračara, ni vidovita žena, ni tišta, nego samo žena može da oseti kakvu negativnu energiju imaš u sebi. U sebi ili oko sebe? Oko sebe, ako si to prihvatila i progutala i u sebi. Čekaj. Što si ti uopšte otišla kod nje? Pa, želala sam da odem da vidim. Nisam osjećala to kao u sebi da sam osjećala, ali imala sam i neke situacije gde ono, nekad ne mogu da spavam, pa nekad pomislim da je neko pored mene. Tako te neke tripove, razumiješ? Kao da su duhovi neki. To sam imala. Ja rekao, ajde, odem da vidim šta je to. I rekla mi je, ta žena kad me vidjela, kao rekla je, ja sam tima nekinka, kao, bože, koliko si lepa, kao, jesi ti svesla koliko si ti ureknuta? Šta? Ja sam bukvalno bila u fazonu, kao, šta? Kao, toliko zmija imaš oko sebe, kaže, koji ti bukvalno tu energiju prenose skroz na tebe. Bukvalno ti taj otrov, znači žele da bace na tebe, bukvalno ono. Ja sam bukvalno bila kao, šta god, kao, šta ti meni pričaš, kao, šta se ovo dešava? Onda kao, molim te, pazi kome se poveravaš, pazi šta radiš. Ima i svoj mali krug velikih ljudi, što sam zaista od tad počela to da praktikujem. Nemoj sa svima lepo i to je to. Samo se kao zaštiti u tom nekom smislu. A meni su prilazile bukvalno i kao ciganke na ulici, govorili mi, joj Bože, dete, kaže, koliko si ti ureknuta? Bukvalno su mi, to mi jako puno osoba reklo. Ja sam kao bila šokirana, kao u fazonu, ljudi, šta vam to znači? Kao me te plaću, šta sam, ajde, bežite od mene, šta vam je? Kao ja ne vidim ništa na sebi što može, što osjetim. A kao, i ona mi je to rekla, tako da sam ja od tad skroz. Zatvorila svoja vrata, tako? Ali tad mi ne mogu ništa. Pa mislim, vidi, ti ako ureknuto ovo radiš, ja ne znam šta ćeš ti ne ureknuto da uradiš, ali majke mi, jedva čekam da vidi. A to stvarno, ne trebaš stvarno sa svima poveravati. Ne trebaš nikako. Ma nikome. Ne trebaš, jer kao stvarno postoji ta neka energija gde ako ti kažeš nekome, da sam ja nekom rekla da sam imala ekskluzivu opciju i da je to neka osoba rekla mi ne želi dobro, ona bi meni slala tu energiju. Da, da. I to ti je opet ureknuto, se razumeš. To ti je opet neka vrsta. Ali ona je meni rekla, ti imaš bukvalno, to ti može značiti i da toliko kao imaš zmija oko sebe, a kaže to može da znači da toliko ljudi kad te vide kao kažu, bože, koliko si lepa, to ti isto neki način ureknutost, kao u fazonu prelepa si ili kao kad te vide, razumeš? Kao, znaš, ono kad kažu pu da te ne ureknem. Aha, pa to. Aha. Ok, da, interesantno. Još jedan fun fact. Da li ti je nekada došlo neko da ti kaže da moraš da promeniš nešto na sebi? Kako primaš taj negativan feedback koji dobijaš u ovom poslu? Kako se nosiš s tim? Pa kad je kilaža u pitanju i kad su mere malo teže, jer kao, šta mršavi od ovoga? Šta više, kao? Ali kao, oni su profesionalci u svom poslu. Meni dosta ljudi u mom poslu kaže da sam ja profesionalna i to je meni jako bitno, jako važno u ovom poslu, da ljudi znaju da ja sve što treba se promeni, da sam ja poslušna, da ću ja sve to uraditi, da neću ići po svome. Iako sam 100 puta išla po svome i udarala glavom u zid, ali sad je došlo vreme gde ne trebam to da radim. Tako da, nosim se okej, malo mi bude teže da to procesuiram i onda da kao, sad ja moram, ako su mi bokovi 91, da spustim na 89 ili 90. I onda kao, šta taj jedan centimetar, kako da ga spustim? Ono kao, ali jako lako, ali tako malo teže. Kako, koliko ti imaš kila? Koje su ti mere, možeš to nam kaži? E pa mogu. Grudi su mi 85, 6. Struk mi je
59. Pa ti nemaš drug. Imam 60, ne znam sad. I bokovi su mi sad 91, ali trebalo bi da spustim na 90. A koliko imaš kila? Pa nisam se merila dugo, ali mislim da imam oko 55-6. Dobro, a visoka si 180. Da. Dobro. Interesantno. Mršavica sam ja, ali ja nekako ne mogu da budem ravna. Moja genetika meni ne dozvoljava da ja nikad nemam grudi ili da nemam nikad zadnjicu, kao da budem skroz ravna. Ja to ne mogu. I prosto baš zbog toga sam ja u tom početku mislila da sam ja više seksi model nego taj strong. Mm-hmm. Ali zapravo mi je jako dobro što su mogli sve da izvuku iz mene. I što kao imam moć transformacije, to mi je baš dobro. Da. Mislim, jel treniraš? Da. Treniram. A sam baš imala neki slučaj prije nego što ću krenuti inostranstvo. Pa ja sam malo kad sam trenirala, sam nabila zadnjicu. Aha. Nisam dobro trenirala s mojim trenerom, ali... Ne, ta teretana i ti treneri su za... Da! Da te transformiš. Da. Malo nisam to uspela da objasnim dobro mom treneru, ali sad ćemo lijepo da krenemo opet iz početka. Neke druge vežbe ću samo praktikovati sve. Koliko treniraš? Pa treniram, gledam da treniram bukvalno svaki dan. Sem ne subota i nedelju, to me onako baš mrzi. A gledam da treniram svaki dan da budem produktivna. Što više sam u Srbiji, želim da odradim više stvari što imam nekako i za fakultet i ovamo i tamo. Nekako želim da to sve očistim, da malo kad odem da budem mirna i da mi ne bude ovo vrijeme. Jer ja kad dođem u Srbiju, ja ovdje uživam. Kako ti kažem, ovo je meni odmor. I kao jer kad se vratim tamo u onaj haos, ja sam u haosu i to je to. Da. A čekaj, ti studiraš? Da. Vidi ti nju, kako si, ti si pametni, ti si ceo paket. Što studiraš? Poslovnu ekonomiju. Gde je ovdje u Novom Sadu? Na Singidunumu, da. Mm-hmm. To mi je privatni fakultet i nekako sa njim mogu da se uskladim i sa svim mojim obavezama. Na kojoj si godini? Na prvoj. Mm-hmm. Sad ću završiti. Slej. Realno. Dobro, znači otprilike, a kako izgleda tvoj trening, znaš, sad oni treninzi od Victoria's Secret Angels i tako dalje, mislim... Pa ne, ja bukvalno... Radiš kardio, radiš... Da, kardio, većinom, jer ja kad radim nešto ovako, znači to se desi na mom telu, razumeš? Jer ja sad nešto osjećam da ja ulazim u te godine da ja ne mogu sad baš toliko da ne vodim računa o tome šta jedem, kako treniram i tako dalje. Da. Osjećam to u sebi, ali... Gledam da što više radim kardio. E sad, s obzirom da si ti počela ovdje u Srbiji i da verovatno, mislim, i devojke koje na Balkanu sad gledaju, ko bi žele da započnu neku karijeru u modelingu, šta misliš, da li može da se ostvari solidna, lepa karijera u Srbiji? Da li ima posla za to i prostora da to bude posao? Pa nekako ja bi više Srbiju prepisala influence karijerama. Ne bi to prepisala kao manekinska prava karijera, jer to može ti bude samo podstrek i neka jačina na tom tržištu da ti očvrsneš da bi ti mogla dalje, ali mislim da nijednoj devojci nije san da bude najuspešnija manekinka u Srbiji. Da. Nekako to je mnogo lepo. To sam trenutno ja. Da kažem, ali najuspešnija si u Srbiji, ali zato što si na svetskom nivou. Da, apsolutno to kažem. Mislim, ja nisam svoj uspeh gradila u Srbiji. Da. A kad kažeš manekinka, da li misliš samo na modele koji šetaju revije? Ili, pošto da objasnimo isto, postoje drugačije vrste? To mi isto stvarno dosta devojaka pita. Znači, imate modela i manekinku. Manekinka je devojka koja je mršava, visoka, sa dugačkim nogama i koja ima mere i lepotu da radi revije. Revije je jako teško se radi. Mislim, ne rade se jako teško, ali ne može svaka devojka da ih radi. Imaš modele koji su niži. To ti sve vlade do visine zapravo. Znači, ti ako si niža, malo ne možeš da radiš revije, tako da... Kako se kreće? 189? Mislim da revije ne možeš da radiš ako si devojka ispod 175. Mislim, možeš da probaš, ali to ne bude. Ali imaš mnogo uspešnih devojaka koje ne rade revije, ali kampanje kidaju, slikanje, šutinzi i tako dalje. Tako da, ja sam nekako zahvala Bogu što mogu jedno i drugo da radim, jer mi je to stvarno super. Kako je plaćeno? Ja ću umreti tebi od smeha. Pa iskreno, ne znam šta bi ti rekla. Ne volim nikada pričam o toj temi, naravno. To nekako gledam da je to privatno za sebe, ali lepo, stvarno lepo. I samo me zanima da li su više plaćene revije ili kampanje i da li to varira od brenda do brenda? To sve zavisi kako ti radiš... Kako ti više radiš, tako se tebi diže cena, kako ti kažem.
Tako da... Znači, tebi za Pradu. Moj prvi sad... honorar u životu nije isti honorar kao što je sada, kako mislim, razumeš. Ali to ti se sve eksponira tako što ti više i više radiš, ti sve što više i više radiš, tebi se više i više diže cena. Mm-hmm. Nije za svaki posao isto. Više su plaćeni šutinzi, kampanje i tako dalje. Ali revije su lepo plaćene, iskreno. Da se ne buniš ni za jedno ni za drugo. Da. Da radiš sve. Da radiš sve. E, a znaš šta? Još jedna samo stvar, pa ćemo da završamo stvarno 100 godina da već snimamo. Htjela sam još jednu stvar da te pitam. A to je pipkanja, starci ispred kojih moraš gola da se preslačiš. Ovo su sve... šta se priča o tom poslu, da nam kažeš da li je istina ili nije istina, after party na koje moraš da ideš i tako. Imaš ti normalna pipkanja i sve to da budeš gola i da šetaš ispred ne klijenata, nego ispred ljudi sa kojima sarađuješ, to je sasvim normalno u ovom svetu i prosto ti si manekin, ali to su profesionalni ljudi. Sad ti putevi, after party i tako dalje, meni kad pitaju... Jel si probao drogu? Jel si probao drogu, nego jel su ti nekad ponudili drogu? Ja kažem, pa to mi možeš sad ti ponuditi. Mislim, kao da ti kažem, to je toliko dostupno, to smo mogli ponuditi u osnovnoj školi, to mi mogu ponuditi sad na ulici. Kao, kako ti to... Sve onako... Znači, ako ti biraš da ti ideš tim putem, ti ćeš ići. Ne možeš tebi... Je li to put do uspeha? Ne. Kao, ne. Mene kad bi vidjeli na nekoj žurci, znači... Mene u inostranstvu. Nećeš vidjeti nikad na jednoj žurci. Na jednom after party i tako dalje. Znači, to su sve devojke koje žele tim putem da idu. Da ih koje... neko gura, jel? Brže stižu do novca. Pa sad shvatite kako želite. I sad ću da pitam moje posljednje pitanje. Koja rečenica te dovela do uspeha? Pa definitivno, kakvi su ti misli, takav ti je život. Jer ja sad vraćam na moj početak i pričala sam ti kakve su mi misli bile i koliko sam bila preusperena ka svemu tome i koliko sam razmišljala pozitivno i mislim da su me nekako te sve moje misli. Pored naravno svega što posjedujem, ali moje misli su mene izvukle. Da, i dale ti tu nadu. Da, definitivno. I veru u sebe. Definitivno je to rečenica koja meni ostaje uvijek u glavi. I vama isto, nek bude to u glavi. Da. Hvala ti puno što si mi bila. Ja mislim da toliko dugo bih mogla da pričam s tom, toliko si inspirativna, predivna i nekako... Mislim da ima još puno toga što možeš da kažeš na sve ovo, da smo obuhvatili samo jedan mali deo, ali hvala ti na tome jer znam da se nisi nigde pojavljivala i da ne žareš da se pojavljaš i tako. Tako da mi je jako čast što si mi došla ovde i što si podelila ovo s nama. Ja se nadam da smo i vas inspirisali i da ste pokupili nešto novo, interesantno od naše predivne Niki. Hvala puno. Isto i za tebe, ima kažem se divna i da sam mnogo srećna što si drugačija od drugih u svom poslu. I želim ti kažem da samo nastaviš i da se tvoja različitost i unikatnost apsolutno vidi. Hvala ti puno. Lepe žene mogu sve. Sve, to je naša rečenica. Baci. Hvala vam puno što ste gledali. Mi se vidimo sljedećeg četvrtka u 8.